Povređen je član 255 koji kaže da su sednice Skupštine i njenih radnih tela javne. Trenutno nema prenosa naše sednice i ja bih mogao da razumem da se dešava nešto važno za od javnog interesa, kao što piše u članu 2 ovog zakona. Međutim, prenosa sednice nema zato što ide prenos teniskog meča Federer i neki Japanac. Ja ne znam ko je od njih dvojice, da li je član vlade, da li se učlanio u neku vladajuću stranku ili ima neki drugi vitalni interes po Srbiju, srpski narod i njene građane, ili je to obstrukcija od strane javnog servisa uz dozvolu rukovodstva Skupštine da građani Srbije ne mogu da budu direktno upoznati sa donošenjem zakona za koji smo se svi dogovorili i složili da je od najvišeg nacionalnog interesa. Prema tome, ja vas molim ili da omogućite da se uključi prenos ponovo i da se nastavi upoznavanje srpske javnosti sa onom što se dešava ovde oko jednog važnog zakona, ili da se napravi pauza dok se ne izigraju tenisa taj Švajcarac i Kinez ili ne znam, Japanac, pa da onda mi nastavimo kasnije. Siguran sam da će predlagači amandmana ostati ovde i posle pauze da brane svoje navode i da dokazuju da smo u pravu sa onim što predlažemo kroz amandmane. Hvala.